Dobro jutro, Srbijo. Još jednom nastavljamo sa jutarnjim programom. Možda nisu jutarnje teme, ali su definitivno jedne od najaktuelnijih tema. Ovo su centralne teme. Evo ljudi, meni se javljaju, kaže, samo Ukrajina, samo izbori, desni sektor, da li ovi koji su ušli u parlament podržave Azov ili Putina, ne, mi ne znamo, i ovo je neki desni sektor. Ovi što da predstavim samo dame, Ljiljana Stanišić, novinar i voditelj TV Kurir, Ljiljana Keković 24/7, dobro jutro, dobro nam došle. Ljiljo, jesi ti opasna, ali Ljilja Staniš je najopasna. Ja sam mala beba za Ljiljanu Stanišić. Ja se ponašam pristojno. Čuti, da me slučajno, da ne, nešto ne otkrije Ljilja nama. Stanišić da. Ne otkrije. Ne smijem da pogledam uzdje. Gledam ispred sebe dok idem. Bojim se da se ne spopletne. Ranije sam kretao se slobodno, krenje Mihajlo, idu lepe žene, idu kroz grad, ja gledao levo, desno, sad više to je, ni to ne gledam, jer ko zna odakle ovi Ljiljini snima, ona je mene snimala kako idem autobusom, kako gledam jedno... Marče, jedino se vi i ja vozimo autobusom. Da, ja je kupio pljeskavicu, nisam smeo ni da jede, on me snimio. Mariću vas u pidžami ujutru 4 sata. Evo, i u pidžami su me snimili, kad imam koronu u pidžami na ulici. Mariću, a vi odlično znate što ja sve znam o vama. Ako progovorim. Nemoj da progovoriš. Ja moram vrlo pristojno, evo recimo ovaj list danas. Tako da vojte računa kako ćete da me najavite. Oni su u sred korone htjeli dobijaju snimak. Marić ima koronu, širi koronu na ulici, ispred kuće. Ja moram da pazim... Zašto ste vi šetali u 4 ujutru botaničkom baštom? Za vreme korone u pidžami. Ne, nego ja sam htio da imam vazduh, htio se ugušim u kući. Ali računa nema, nikoga smijem da šetam. Pa da, u botaničkoj bašti ima dovoljno kiselnika više nego... Da, treba mi kiselnik. Među zgradama. Ali odmah sve ljudi snimaju mobilnim telefonima i šalju ideju. I ona ima neki tu... neki centar odakle distribuira ko, gde, s kim informacije. Servisiram najsvežije informacije. Pre neki dan objavila, ne znam, neka voditeljka u nekoj akciji uhvaćena i to je dobilo ozbiljne dimenzije, elitna prostitucija. Nikog ništa ne interesuje. Da li ćemo ostati bez gasa, nafte, da li će Nemci zatvoriti ove fabrike, ostaviti stotine hiljada ljudi bez posla, da li ćemo uvoditi sankcije Rusiji ili će Zapad uvoditi sankcije, nego koje su te neke moje prijateljice se žale, kaže da one žele da preuzmu taj posao kontrole nad elitnom prostitucijom koji ima Ljilja Stanišić i da one to preuzmu. Evo, dala izjavu ovde u novinama jedna voditeljka. Gde je to? Kaže, i među voditeljkama ima prostitutke, neke moje... A ko je to rekao? Koleginice spavaju iz političe za nova. Trenutno otkrivam ko su njihovi makroji. Dugo sam patila zbog toga što su neke moje koleginice napredovale preko kreveta. Žene koje se bave tim poslom su zaštićene i mene je zbog toga sramota. Iako je to najstarija profesija na svetu, najčasniji zanat. Ja ne znam šta tebi tu smeta, Ljiljo? Meni? Meni apsolutno ništa ne smeta. Ja samo servisiram informacije, a vi se, Mariću, niste dovoljno dobro pripremili za razgovor sa mnom. Zašto? Zato što nije samo voditeljka u pitanju. Ima tu... Neka Mišica. I Mišica, tako je, ima tu i Makroa i uhapšen je i unuk Ere Ojdanića, ne znam da li ste to znali. Niste? Znao sam, kako nisam. Ali uglavnom, šalu na stranu, ovo je zaista ozbiljna tema i na taj način sam joj i pristupila. Dobra, prošle ti nedelje... pokrivaš mnoge ljude, reklamirala si nekog Makroa koji je ovde kao pisao neku ovu pismenu knjigu, a on je samo mučenik razvozio te žene o važnim adresama na Dedinju. Dobro, možda vi imate drugačije informacije, bolje. Čekaj, on ništa tu nije radio, ne zna šta je suština. Ti si zaštitila neke moćne ljude i pustila si da je on kao neki makro. Da je on makro, pa dobro, da. Uvek je krivac onaj koji je uhapšen, a ne onaj koji stoji iza toga. Znam vi to najbolje znači. Čekaj, ko je zaštićen, a hapse sitne ribe? Nije to baš tako. Ali, kao što sam rekla, ovo je ozbiljna tema i kada sam prošla nedelja dobila informaciju sa lica mesta da
su na informativni razgovor privedene nekoliko... Evo, ja sam ih zvao. Sve su moje prijateljice. I nijedna ne odgovara na telefon. Verovatno su im oduzeli u zatvoru telefon. Jeste, oduzeli su im i laptopove i telefone i sve. I tajne telefone i ove, kako se zovu oni... Kako se zovu? Sky telefone. Sve što su imale, sve im je oduzeto. Jedino je meni od Velje Nevolje preteko taj Sky telefon. Nijedna više nema. Tako da, u svakom slučaju, vidjet ćemo... Kako će se završiti ova epizoda u ovoj rundi? Imaš ti dokaze za to? Pa naravno da imam. I poslala sam vam dokaze. Ja se osjećam, Ljuljo Keković, hendikepirano u posljednje vreme. Zašto? Ova politička situacija, Ukrajina. Kao da sam slep kod očiju zbog tih divnih žena, koje su meni bile prozor u svet. Ja sam više verovao njima nego TV Dnevniku. Na TV Dnevniku neke laži, nešto. Tu su bile muze političara, kriminalaca, biznisana, futbalera. Iz prve ruke. Koleginica je rekla da je to ozbiljna tema. Ja mislim da je to ozbiljna tema u smislu da je dignemo na viši nivo te žene koje se bave tom vrstom posla, odnosno prostitucijom. One su uglavnom i saradnici policije i saradnici strane službi i domaće službe, razmenjuju informacije, prikupljaju. One se u stvari najviše koriste za prikupljanje informacija. To su državne prostitutke. A kako ima je zabranjeno i ulazak i u druge države i ulazak i u Srbiju? Pa evo, to smo videli 2016. 17. godine kad je Srbija zabranila, MUP Srbije zabranio ulazak. Mislim da je ona starleta iz Crne Gore, kako se zove? Sorajevo Čović, a ona još uvek... Ona još ne smije da pređe granicu. Još uvek ne smije, ali vidjet ćemo prema mojim saznanjima, već tokom leta će biti to dozvoljeno. Biće rehabilitovana u Srbiji. Rehabilitovana će biti Soraja u Srbiji, da je. Ono što mene zanima, zašto se sada u posljednje vreme, svi znamo za ove žene i u medijima se tačno zna imena i prezimena, zašto se ne priča o muškarcima? I kada će se pokrenuti? Evo, i danas smo pokrenuli temu, tako je. I skočila cena muške. Tako je, skočila je cena muške prostitucije. Minimum 1000 evra se spominje. Međutim, kao što je i pripadnicima MUPA, muške elite prostitutke duplirale cenu poznatim muškarcima, među kojima ima TV lica, glumaca, voditelja, učesnika, realitija, pevača, sportista, podeli cene, usluga i sada se s klijentima viđaju u strogoj tajnosti. Jedan od tih je hteo mene da penzioniše. Kaže, čekaj, sad jedan vladika ne može da nađe klijenta. Pa ovaj čovjek je upropastio jednog vladiku. Jeste. Jedan tako je, upropastio je. Evo, taj vladika. A kako je moguće da je neko nekog upropasti ako taj nije učestvovao u tome? Evo, taj vladika je meni... Provučuje kroz medij, ga provuku kroz blato i to je kraj njegovog života. Ali, ja sam uvijek sažalio. Trebalo je taj vladika imao većinu da bude patrijarh srpski. I oni razne te monahe, razne te stripere, u kabinetu, tad je bio Borisa Tadića, snadbeju, recimo, nekim satovima. I taj sat snima i sliku i ton. I oni doneli snimke. To ima jezivih snimaka na YouTube. Ali upravo zbog takvih lica ljudi gube poverenje u sveštenike, ljudi gube poverenje u crkvu, u tu svetu instituciju. Pogledaj kakva je to potresna priča. I ja to pustim nepromišljeno sve. Javim se taj vladika i kažem, Marću, kako se to mora? Znaš ti moju priču? 3,5 sata mi je priča. Kaže, bio sam u nekom internatu, đačko. Mene su silovali. Počeo sam da radim za državnu bezbednost. Onda, kad je izbio rat u Bosni, državna bezbednost u Sarajevu, celu tu mrežu saradnika da je englesko obaveštenoj službi. I ceo rat sam ja morao englezima... Mariću, kako se mediji zloupotrebljavaju, da javljam gde je Mladić, gde je Karadžić, koji krije i kaže, ja više nisam, da li sam UDBA, da li sam... To je vrzino kolo. Da, ko uđe u to. Ali to su sve tipovani, kao i žene. Tipovani ljudi sa teškim životnim pričama. Upotreba i zloupotreba. Neko pristane na to, neko nije ni svestan da je u tom kolu. U tom poslu, da radi nešto drugo, da druge ljude dovodi u opasnost. Evo imamo snimak Dušice
Grabovac, ona je učesnica, bila ovde realitija Parovi i mi vodi... Znači, vi ste sve te... Evo, mi, evo, radimo... Vi ste ih sve otkrili, vi ste krivac, vi ste zaštitni... Radimo mi taj realiti, to je sve popularno... Marić je smatrao da su one žrtve tranzicije, kao ja smatram da su iz nekih... Ja sam iz Margine, sa Margine društva... Ako ih je nemo promovisao, promovisali ste ih vi. Ne, ja sam bio sigurna... Ja sam ih rasklinkavala, a vi ste ih promovisali. Evo reću. Ona učesnica, zvezda, peva nešto, ima neke pesme. Koja? Pa ova... Dušica Grabović. Grabović. I javlja se jedan ministar. Aha, i? I kaže, dajte mi onu. Nju? Da. Šta ste vi makro? Nisam makro. I ona... Pa se uvodnik. Pa se uvodnik. Pa se uvodnik. Ljiljom, molim vas. Čekaj, kako, dajte mi nju. Kaže, i on... Ali nije, ja se smijem. Međutim, tome neko nju podbuni da se on javio da će dati izdržavanje, ne znam, levo, desno. Nije, ali znate šta je strašno? I ona napusti realiti. Neću više duče se napravi ovo. Strašno što to gledaju mlade devojke kojima takvi likovi postaju uzori. Da. E, to je strašno. Što se na taj način degradira godinama i decenijama društvo. Zađite samo u osnovne škole da vidite u što izrastaju mladi. Neko je objavio da je ova Dajana, što je bila uhapšena sad, bivša mjeseca, nakon hapšenja snimljena u Surčinu, menjačnici sa tašnom od 2.500 €. To smo mi objavili. Ali sve to dovodi do degradacije mladih ljudi kojima to postaju uzori. Dajana zbog prostitucije ide kod sina u Italiju, bivša mjeseca ne može da podnese pritisak javnosti zbog toga što je otkriveno čime se bavi, pa je rešila da privremeno napusti Beograd i izbjegava kontakte s ljudima, uhapšena zbog prostitucije, znam isto ženu. 50 i kusur. Meni bila tužna priča, ona iz Borovog sela, počeo rat u Borovog selu. A uglavnom svi oni imaju tužne priče i uglavnom se kriju iza toga da je to... Nema posla, nema od čega da živi, da je bilo teško detinjstvo. A niko neće da se uhvati, što se kaže, a motike da radi. Ne, ne, ja njih razumem. Žalaj mi se one. Kaže, mi koji smo profesionalni, izgubili smo posao zbog ovih raznih pevačica i glumica, koje se amaterski bave tim. I kaže, mi drugu profesiju nemamo. Pa čekajte, kako nema? Gde su profesije čistačice, vaspitačice? Pa jesu one završavale škole? Pa čekajte, vi sad ili očekujete da... Dajana sa farbom, sa tašom od 2.500 € ide da čisti nečin stan. Ajde da pogledamo, ali to je pošteno. Dobro, ali bilo je čitav jedna granica državni prostitut. Sećaš se one Dušice ili Đenove? Tako je, pa ja sam to otkrila. Evo, ona. I sad, priča mi jedan biznis. Radila u ministarstvu inostranih poslova. Jeste. Ona je bila državna starleta. Državna. I sad leti avion, Moskva. Beograd. Beograd, ona malo i boji se aviona. Ali Bogoljub Karić je bio, tako? Erika Jum. Bogoljub bio u avionu, ne nego? Nije, nije bio. Nego ona je pomešala nekoga, pomislila da on. I kaže, kaže, vi ste otac mog deteta. A čovjek gleda, kaže, kako sam ja... Ma, kaže, nema veze ko je otac, vi ćete da ga izdržavate. Znači, nema veze ko je... Otac, biološki. Ko je otac, ali moraju ti tajkuni da izdržavate. Pa, dobro. Nije to da se ne dešava. Imamo takvih primjera koliko hoćete u našoj državi. E, da pustimo... Da pogledamo Dušicu. Mi smo na njenoj strani. Ništa ovo nije dokazano. Ona je uhapšena na pravdi Boga kao i toliki drugi. Svi su nevini. Nije ona uhapšena. Opet imate pogrešni pogled. Privedena, šta je? Pa nije ni to. Šta piše? Pa nije privedena, nije uhapšena. Ovo je samo snimak koji... Uopšte uputili u temu. Ali ajde da poslušamo. Ne, ja sam, mene je vreme pregleda, ja znam ove druge. I mene i vas. Da. Evo, ne znam šta je Natašom Šavijom, vi ovde tražate, lepa žena. Ne, mi nismo, ukurila ona nije bila. Tu... Evo, došla je. Da, objavili ste posle i da se radi u cifri. Roman, elitna prostitucija, je tako? Jeste, elitna prostitucka. Ali neka objasni kako je... Kako je Jasmina došla na ideju da napiše... Čekaj, prvo, o čemu se ovde radi? Evo samo da objasnimo ovo prvo. Ne, ne, ja moram da kažem da je u uvodnom delu opisano ono hapšenje koje je inspektorka Ljiljana Stanišić izvršila, kojim je za petama bila, čekala je danima i tako počinje roman, gde su oni uhapšeni. Čekaj, ona je u romanu, ona njih ganja. Ona njih ganja. I sad voditeljka ova pokušava da preuzme taj posao od tebe, ta kontrola. Pa ova voditeljka što daje veći. Ne, ona je u poslu.
Ne, koja voditeljka? Nije u poslu. Ne, ne, ova voditeljka nije. Ona želi da preuzmece. Ona želi da kontroliše to. Vaša perjanica, Jovana Jeremić. Ne, ona želi da im doaka kao i ti. I što vama smetaju te žene, i vama i... Meni ne smeta ništa. Evo, to su poštene žene. Jedino ako žele da dignu moral ovog društva, da ovo društvo prevaspitaju pravo u smislu. Ko o čemu kurve o poštenju? Ko, Jovana? Na nju mislite? Ne. Otkud ti u toj priči? Otkud ti u toj priči? U kojoj sad priči? Šta tebi smeta što te žene koje... u znoju tela svoga zarađuju lebac, jedina radnička klasa u Srbiji, ja saosećam s njima i branim ih uvek u svakoj situaciji, od političara, od tajkuna, biznismena, raznih tih koji hoće da zlopotrebe njihovu... Bariću, mi sumnjivi od svih makroa ovde u Srbiji. Zašto ja? Bariću, pazite što pričate pred Ljiljom, molim vas još jednom. U svakom slučaju, to je moj posao, ni ja ga ne volim, ajde da kažem, i uopšte... Jesi li sama sebi odvratna kad ovde čeračiš te najlepše žene u Srbiji? Oni se više plaši nju nego policije. Čega, svi se plaši? Pa dobro, ali ja ne znam. Evo ja i Mariću podgledam. Evo, čak i Jovana Jeremić će biti humanija prema njima nego ti. Pa mogu dobro. Kad ih povata sve. Jovana će da ih, ajde da kažem, dovede u svoje... Planinska prostitucija, to sam pročitala da je ona. Ali ja... Kakva planinska prostitucija? Istražuje planinsku prostituciju. Samo malo da se razumemo. Ne znam se ko pije ko plaće ovde, ali uglavnom to je zaista ozbiljna tema i Mariću ja pokušavam na ozbiljan način da joj pristupim tako što saznajem informacije, dobijam potvrdu iz policije, iz tužilaštva, događaj koji se dogodio prošle nedelje gde su bili saslušani tri makroa, dakle dva muška gde je jedan Duško Banjec, menadžer Katarine Ostojić pevačice i Nikola Anđelić, unuk Ere Ojdanića i još jedna žena Jelena Jojića, mislim da se zove, koja se sumnjiči da je madam, dakle njih troje je uhapšeno i još uvek određen im je pritvor 30 dana, a sve ostale devojke koje se vode da su pružale seksualne usluge, one su, neke su platile kauciju, ako se tako kaže, nisam možda dobro terminologiju upotrebila, ispravite me, ali naša policija je imala ozbiljen operativni zahvat tim povodom. Pohapsili su i priveli osumnjičene da podvode žene u našoj zemlji, među kojima su starlete, pevačice, voditeljke. Da, među njima ima poznatih i manje poznatih devojaka. Neke su bile na informativnom razgovoru, pored toga na informativni razgovor bili su pozvani i njihovi prijatelji, saradnici, stilisti, frizeri, šminkeri i svi ljudi koji su na neki način učestvovali i imali određena saznanja o poslu kojim se bave. Ono sam ja se još izvinjavam. Da, hoću vam reći da policija zaista detaljno i temeljno radi na ovom slučaju. Ovo uopšte nije lako dokazati da se neko bavi prostitucijom. Koliko god da sam ja istraživala, 6 mjeseci, nije malo. Kako se to dokazuje? Pa jako teško. Dakle, morate da... Čekaj, ovo je dokaz. Evo, objasni mi. Pa evo, stalo neko meni traži neke dokaze. Ja i kad dam dokaze, ljudi opet pitaju da li je to tako, pa da li nije namešteno. Dobro, čuli smo ovaj razgovor. Evo, čuli ste razgovor, tako je. Koja je cena? Oni prelaze na neki drugi telefon. Jeste, to je sad, to je zapravo nije drugi telefon, nego druga aplikacija. Postoji aplikacija koja se zove Signal i postoji aplikacija koja se zove Telegram, gde su razgovori. Ajde da kažem, ne mogu da se snimaju i zaštićeniji su. Ta aplikacija tome sluši. I onda na toj aplikaciji se ugovaraju uglavnom sastanci i kako se to već zove, seksualne usluge gde se pružaju, hoteli, moteli i ovdje si ti avansirala neke cene, 2-3 hiljade evra, pevači su poludele. Kaže, mi mora pevamo celu 5 hiljada. Jeste, to je rekla, tako je, to je rekla majka Marije Šerifović, Verica Šerifović, znači žena koja godinama radi, koja mukotru, nije lako zaraditi novac, nije lako zaraditi 200 eura. Kaže, 60 sati da peva za te pa. Pa jeste. Dakle, to su ozbiljne stvari. Ali kad se legalizuje prostitucija, ali evo vidite, evo, zaista, evo, Mariću, vi se šalite, ajde da kažem, vi se šalite, imate tu neku vrstu dozu zabavnog humora,
ali ovo je zaista ozbiljna stvar. Dakle, ja ovo ne pišem zato što želim njih da promovišem. Pa ja prva ne želim više da pišem o tome. Ma ne, ti si protiv napretka Srbije. Ne, ja sam baš naprotiv. Evropska zemlja ima prostituciju. Pa i mi treba da imamo, da se zna. Ima ulice u Amsterdamu. Pa ajmo i mi da imamo to, ali da se zna. San Pauli, u Hamburgu, u Beču. Pa ono je ukras našeg grada. Jasno je sve to, ali onda ajde taj ukras da stavimo na mesto gde pripadaju. A gde je to? Da im damo jednu ulicu u kojoj će da rade. Te žene su proslavile Srbiju u vreme satanizacije, kad su govorili svi bombardovati Beograd i onda počinje priča o New York Timesu, Beograd je greha, provod, splavovi, život. Ne, problem je samo što se te stvari promovišu na pogrešan način i postaju pogrešni uzori omladine. Eto, to je problem. Da, ali određeni mediji promovišu na pogrešan način. Gotovo svi mediji ih promovišu na pogrešan način. Ne, ali nije, ali nije. Nemo mi pravo da im sudimo kao njih. Dakle, sve sam stavila da su prostitutke i to je to. Ti, makar, na što to liči? Ko si ti da određuješ ko je prostitutka? Ne određujem, ja određujem. Određuje policija. Onaj, pripadnici MUP-a su ih uhapsili. Evo, mi smo imali slučaj. Mi smo novinari, nismo policija. Ma kakva policija, šta me brine za policiju? Ako su registrovane kao prostitutke, ne mogu da znaju. Policija pokušava da ih vrbuje i da im uzme reket. Čekaj. Mariću, ovo ste sad rekli nikad više. Pa čekaj, ti pomažeš policiji da im uzme reket. Evo, recimo, policija. Ona je uhapsila dve učesnice rijalitija. I sad, optužene su za elitnu prostitutku. I sad one ljubomorne imaju pečat od policije da su elitne prostitutke, ove mučenice obične prostitutke, učesnice, ljubomorne na njih. I ove pokazuje, evo ima policijsku uverenje da sam elitna prostitutka. Ne postoji elitna prostitucija, ne postoji baš tako. U policijskom zatvoru. Postoji, evo, postoji. Ako im policija da pečat, šta je tu elitno? Da li je elitna prostitutka? Elitni klijenti, šta je elitno? Šta je tu elitno? Samo zanimljiv naziv vaše knjige elitno. Da bude zanimljivo, da bude onako... Pa nije. Objekat gde se nalaze je elitan. Šta je elitno? To su devojke koje naplaćuju veću uslugu zato što su poznate. I ove su ljubomorne druge. Na televiziji. Zato što su im klijenti... Dobro. I određeni tip muškaraca je spreman da plati, da bude sa poznatom devojkom sa televizije. Da mi neko plati za noć, pa to je poniženje. Što je to elitno? Znači, to je poniženje za mene kao ženu. Ali ona ima informacije, Ljiljo. Ali ja se borim za to da devojčice koje... Ti veruj tebe, dnevniku i veruj policiji. Ako ti je... Pa ne borimo se zato što svaki dan u medijima objavljujemo o pevačicama, ne znam nija šta, kako je kupila cipele od 2000 evra, kako je ona divna i krasna. Ne radimo ništa. Gore su te pevačice i te gumice. Ja govorim u svoje ime. Stvaramo pritisak. Ja govorim u svoje ime. Da moraju to da ostvarimo. Ko je tebe poslao da upropašava živote tih nevinih žena? Služba. Za koju službu ti radim? Za isto koji vi. Ja ne radim ni za kako. Niko nema poverenje u mene. Jedino ko mi veruje, to su te divne žene. Da ti kažem, ako ovako nastaviš, završit ćeš svoj život u manastiru. Ne, ja nisam svetica. Nije tačno. Pa daj bre, ko čemu kurve o poštenju. Ljiljo, na šta to liči? Nisam hteo da te rasklinkam. Hteo sam nešto ozbiljno da razgovaram s tobom. Međutim, ovo više nema smisla. Nema smisla, zaista. Mariću, prevršili ste svaku meru. Uglavnom, ozbiljite se malo. Ali ja nemam gnev. Dakle, zaista to nije gnev. To je samo činjenično stanje. Pokrenula sam neku temu i vidim da je to u svim medijima se sada... razvija dalje i dalje. Ti si prva, nema šta. Nije važno da li sam prva ili ne. Važno je da se uradi nešto po tom pitanju. Možemo da se šalimo, možemo da pričamo. A dobro, a od kad je decenijem ovo traje? Pa traje, evo, kada je to bilo? Pre 9 godina. Eto, pre 9 godina... Više, bre, to traje 20 godina. Pa ima, prostitucija je najstariji zanat, to je jasno, ali... A čekaj, to je... Evo vi, Mariću, rećete šta vam je pokojni Jašanin rekao kad se oženio. Evo recimo, vrlo interesantan čovek, učestvovao u tim tajnim operacijama za te naše službe. Sad on ima ženu Nemicu. Sad ja pitam šta je ona po profesiji? Čime se bavi? Še prostitut. Ko bi sudo osim prostitutke za mene? Prostitutke imaju meko srce. A onda vidimo svi ti naši žestoki momci. Evo, i Ljuba Zemunac, i Ćenta, i ovaj Goran Vuković. Čime se oni bavi? Sada se bavi nekim poslom.
Samo su prodavali žene i oni su jedan otimao i ko će držati koji kvart Frankfurta, Hamburga i... Samo da smisla, što se vi niste oženili prostitutkom? Nego ste oženili najljepšu ženu... On nije Ljuba Zimunac. Ja nisam kriminalac. Nije Ljuba Zimunac. Ste gori od svakog kriminalca. Nego ste oženili jednu elokventnu damu. Zašto niste oženili prostitutku kad ih toliko, kad su vam toliko najlepše, najbolje sve ostalo? Ne, oni su meni samo kao prozor u svet, ništa više. Da, pa da. Inspiracija. Dobro, za prikupljenje informacije. Vi ste svi, da. Nećemo tako. U ono vreme. Ja nemam ništa protiv tih žena, neka rade šta god žele. Ali da se zna. Eto, to je cela suština. Ako dobijem informaciju da se neko bavi prostitucijom, ako je to tačno, provereno, pouzdano, normalno da će da završe na naslovnoj strani Kurira. A još, ako je i uhapšena, privedena, ima pečat taj koji ste vi rekli. Ti hapsi. A, te s pečatom ne možete vidjeti. Te s pečatom ne hapsi. Ne, te se ne hapse. Meni kad su pokazali s pečatom, kaže, evi ta prostitutka, ja kaže, moj nakon. Prođi slobodno. Poču da plaćaju bitcoinom, onda neće moći da ih nakon. Ne, može, dozvoljno bitcoinom. Dozvoljno što... Sad naplaćuju, u čemu? To su pametne žene. Ja sam čuo da više ne naplaćuju u evrima, nego u rubljama i juanima. Da li ste vi ikad bili sa prostitutkom? Nikad u životu, verujem. Nisam bio tako solventan kao ti naši uspešni ljudi. Jel imate želju da probate? Ne, uopšte me to nije zanimljivo. Koja vam se od ovih naših prostitutki najviše dopada? Ne, ja poznajem njih, ali... Od kojih hiljadu? Ali više... saosjećam sa tom ljudskom nesrećom, sa tranzicijom krvavom, da, tranzicijom, globalizacijom života, da, eto tako. Koju biste primili po svoje okrilje? Nijednu. One su žele da učestvuju u realitiju, mi smo tek otkrili posle da oni imaju neki tajni život, ja nisam im se mešao u privatni život. A za koju biste, recimo, najveću svotu novca dali? Kojoj? Ja ne bi dao ništa. A sad, kako ne biste? Ja naplaćujem. Pa ja kažem, vi ste mi sumnjivi. Mihajlo i ovaj, kako se zove, Duško Banje su mala beba za vas. Ne znam. Vas treba saslušati u policiji. Ali stvarno postoje dve vrste. Čekaj, ajde moj, evo ti si ubacila u roman Ljilju. I onda je u tvojom romanu ona neki pozitivan, ona je jedno zlo, tolikim ljudima uništila živote. Prostitutka, Mariću ništa više nego... Mislim da Ljilja mnogo fina, sve sa njom cijelim. Ne, ti u romanu to sve izgleda sve, da ona za neko dobro se bori. Borim se za dobro, za opšte dobro. Ja sam za opšte dobro, sva sreća, evo ja kažem, sva sreća da imam dva sina, da nemam... To sam i ja rekla. Iskreno, a volim devojčice više nego išta. Ali mi je žao kada vidim u osnovnim školama... Nisu sve žene prostitutke, molim vas. Pa nisu, tako je. To je mali procenat koji im je data velika pažnja. Čekaj, ona zavidi mnogim ženama i proglašava i prostitutke. Nije tačno, Mariću, nemojte da spočitavate nešto što nije istinu. Dame, svetske žene, ti, one su prostitutke. Nemojte da lažete na nacionalnoj televiziji. Vi lažete. Kako lažem? Lepo. Pa ti si gore od Borisa Tadića koji me napao. Su ljudi program da gledaju. A čekaj je. Mariću, poslaćat ćemo se sada. Čekaj, ovo zavist, ovo što Ljilja, klevećete divne žene. Vi mene klevećete ovde. Ima da vas tužim za ugled i čast. Mislim da ona preveliku ulogu preuzela na sebe. Čekaj, odakle, da je u neku poslu na to ili sama. Jeste, to su. Umiskila Ljilja. To su ozbiljne službe. Ali mislim da je preveliki teret stavila na svoja pleća, da ona dokazuje ko je prostitutka, ko nije i zašto to radi. Ne, ona određuje ko je prostitutka. Ja ne određujem, apsolutno, to ne tačno. Pa ne, plašiš. Čega da se plaši? Pa zato što obiliš ime. Ja bih se plašila kada bih pisala laži. E, onda bih se plašila. Ovako, kada pišem istinu, posebno kada imam dokaze... Šta, napišeš neka voditeljka, neka mišica. Šta si pisala? Sve što sam napisala, sve je... Može svaka. Pa ne, može svaka. Ti si obtužila sve voditeljke. Nije tako. Sve mišice. Možda kaže neka novinarka. Da. Evo, ti si da radim onda, Mariću. Možda se neke vaše... Ti bio iskopala oči. Možda ja da radim, Mariću. Čekaj, bre, našta lovi. Možda se tu pronalazi neka vaša bivša perjanica. A, moja perjanica, nema tu. One što najviše galame, te su nesumnjivi. Čekaj, ove koje najgore obslužuju prostitutke, te koji vode krstaški rat prostitutki, ja mislim da su one... Čekaj, kao inkvizicija. Ovo je strašno, Mariću. Te divne žene na lomaču. Ti bi njih opalila kao veštice na lomaču. Soda u liče. Jasmina, ona hoće da kaže da je epidemija. Ja kad sam objavila i pisala sam knjigu i sad je bilo neka pevačica. Čekaj, ti si sa...
sa osjećanjem, s poštovanjem, nema mržnje kao kod njih. Nema ni ljubavi, ni mržnje. Kad su skočile, pa kako ćeš da daš takav naslov, pa to je nenormalno. Znači, ali toliko ja kažem, zašto, rekao, ja sam pisac, mogu da pišem o bilo kojoj temi, misli, kako to vaziva. Ne, pa nećeš u njima da pišeš, pa to je bilo. I najviše se zgražavale one koje su, ne znam, najsumnjiviji mi na kraju. Zašto bi neko bilo? Je ti neka iznela tu svoju tužnu priču na osnovu koji si pisala roman, a ne na osnovu Ljiljinih laži i kleveta? Ne, ta se slučajno nije našla one noći tu kad su hapsili, pa je pobegla. Čekaj, kad hapse, tu je Ljilja i pokazuje prstom ova. Ima pečat. Mariću, mnogo ste, ali uopšte niste ozbiljni. Dakle, uopšte niste, ja sam očekivala da ćete vi... Da ja osuđujem. Da plače ovde, Mariću. Da ja osuđujem. Da ćete vi da podržite ovako jednu veliku akciju policije i da ćete da učestvujete u tome da se iskoreni... Da sam neka vlast, ja bih to legalizovao. Samo da legalizujem. Evo, ja se za to zalažem. Došli smo do zaključka. One se tu ne pronalaze. Da se legalizuje prostitucija, opet bi bila elitna prostitucija. Koja bi bila iznad, koja bi bila tajna. To je tajna, razumeš? Dakle, došli smo do zaključka. Ja sam da se elitna prostitucija legalizuje, a za ovaj, za narod... Za narod... Jeftino nekako. Možili smo se da treba da se legalizuje prostitucija, šalu na stranu ovo sve, ali treba država da pokrene taj proces, da se legalizuje prostitucija i da se zna ko kosi ako on vodu nosi, da ne postoji više Ljilja Stanišić, Ljilja... Ja se bavim organizovanim kriminalom, nema veze s prostitucijom. Čekaj, god, ali dobro, to je uspokovezano. Čekaj, Ljilja, je to ozbiljan neki kriminal? Ta prostitucija. Šta misli? Evo ti koji se bavi... Deo narkokulture. To je deo narkokulture. Jer evo mi zadnjih 20-30 godina imamo tu kokainsku kulturu i sve te devojke i ličena pokušavaju da budu deo te narkoindustrije i narkokulture. One serije Narkos, Sopranovi. One kao te glavne glumice. Takvi su i ti dileri i tako i one izgledaju. Kao što kokain proizvodi to ludilo u njihovoj glavi, one tako izgledaju. Agresivno, predimenzionirano. Tako je i muzika. Kad bi oni uhapsili Velju Nevolju i ove, da nije tih... Da nije bilo starhleta, da. Da, da nije tih starhleta koje su... Jeste, koje su imali pečat. Pa koje su, ove, sa pečatom su njih uhapsili. Da, da. Jer one su dojavivale policiju. Čekaj, Matej Hari, od kad je Veka i Sveta Ljiljo, mora šire gledati. Nemoj da ih pocenjuješ. Zašto ti pocenjuješ? Posebno jedan... To su državotvorne žene. Ja sam čekala Rajinu rehabilitaciju. Nije, to su državotvorne žene. Samo jedan važan segment. Tim ženama uopšte nije dobro, niti im je lako. One se leče kod psihijatra i njima treba pomoć. Dakle, to nije očekljena situacija. Čekaj, pomoć ovo ovako prstom. Dakle, vi okrećete stvari. Kako okrećete? Ja pričam o ozbiljnim stvarima, vi se sprdete sa ovom temom. Kako se sprdete? Pa vi se sprdete sa tim ženama. Kako se sprdete? One uopšte ne vide zaštitnika u vama. Kako ne? Vi ste njima najgori neprijatelji. Ja neprijatelji i ti. Ne, ja nisam. Da sam ja rekao ružu reč za njih. Ja nisam, gde sam ja rekao ružu reč? Ne, nije mislao kako je ovaj novi studio, da je se sve promenilo. Da će sve biti lepo. Ne, da čak ove teme neće ni da bude. I da će da bude lepo, lepršave. Ja sam mislila da ćemo mi da pričamo o Ukrajini, da ćemo pričati o Rusiji, da ćemo pričati... Ne, ali oni jutro pričaju od 6 sati. Od 6 o Ukrajini. Ubiše. Slušaj, mi od jutro smo osvojili više Ukrajine nego Putin. Pala Odesa. Pala Odesa oko pola 7. Da, u 7. Čekaj, mi komadamo to sve, mi smo stigli do... Hibridni rat, jutro smo slušali milijardi puta. Mi smo u ime Putina ušli u Pariz, u London, gde smo sve stigli. Pred triumfalnom kapijom, ste jutro stajali, Mariću. Slikali smo se pred triumfalnom kapijom. Slušaj, Mariću, ispod Eiffelove kule. Da je Šešelj rekao jednu dobru stvar, kaže, kako sam se vratio sa dugog službenog puta iz Kalgara, kaže, zatekao sam dve nove pojave u Srbiju. To su politički analitičari i elitne prostitutke. To nije bilo. Rekao kod mene... To su izmišljena zanimanja. Jeste, ali ja više verujem tim starletama nego političkim analitičarima. A ti... Pa isto, zato što su one na terenu, na licu mjesta. Jeste, one ne lažu. Pa ja njima verujem. Oni politički analitičari, samo ko neki crkvenjaci, Svete Vodić, može za ove, kao ovi što su ušli. Može da bude, ne mora da znači. Jes, kao ovi ušli u parlament,
kaže, mi smo za Putina, a prostitutke su, na, tako reći, na prvoj liniji fronta, na, na licu mjesta. Da, direktno. To je kao ono, one su naša iz Donbasa, da se javljaju da. Iz Luganska. I... A ne sa granice, sa Mađarskom i Poljskom, to su dve različite kategorije. E, to su poljske analitike. Da, eto, da. Ne, ja više verujem prostitutkama, jer one, one imaju najviše informacije, ekskluzivnih saznanja imaju one. Direktno iz posteljine. I poslije, zašto ih ja poštujem? Ne, pa dobro, ja ne, to je sasvim ja jedna želim, druga strana, pa ja ih poštujem, što ih ne poštujem. Ja želim, neću da verujem valjda tabloidima, tebe dnevniku, nego od tih ozbiljnih žena da saznam. Na licu mjesta. Evo, ja što se dešava na terenu? Što se dešava na terenu, pa tako je. Čuveni travestit, pokojni Merlinka, koji je ordinirao u ulici Gavrila Principa, ovaj, ja sam ga poznavala. I u kome je Živnik snimio divan film. I jedne godine, minus 10, on stoji na ulici u suknici, smrzava se, trese se, ja pitam, reko, šta je, kako si, šta ima, kažem, pusti me, smučilo mi se sve, 10 godina se ja smrzavam ovdje i ova ulica treba po meni da nosi ime, a ne po Gavrilu Principu koji nikad nogom kročio u Beograd nije. Evo, i Nebojša Jevrić je pričao divnu scenu, kad je on došao u Beograd, i on je, nije htio da ide balkanskom kao svi Crnogorci, jer gore su naplaćivali ulaznicu. Jer on je umetnička duša, on je Lominom otišao. Bele Đurović naplaćivao ulaznicu kod hotela Moskve za sve Crnogorce, oni su morali da plate. Koji dolaze balkanskom. Da, ulaznicu za Beograd. I Jević je htio da prođe bez toga i on je krenuo preko Pićinog parka. I kaže, i tu se zadržao mnogo godina. Kaže, 2-3 godine se on... Ne, nije ostao. 2-3 godine se on zadržao u Pićinom parku, da, pa je onda tek se popeo do Zelenog venca. Istražujući ljude sa margine. I zato on je pisao takve potresne romane. To je pre njega jedino pisao Miodrag Bulatović u onoj nezaboravnoj knjizi Đavoli. Zamislite kad bih ja napisala knjigu. Miodrag bi se prevrnuo u grob. Da, bio je, bio neke tvoje kolegine su pokušale da napišu neku knjigu. Ne znam čime su one bavile. Bila neka promocija. Znaš i sama. Znam, ali ja se time ne bavim. Držim Čekaj, ali one su pisali da one sve znaju. I tajne službe, i policiju, da. I kriminal, i makroje. I nije to baš neka istina. Čitala si to? Čitala sam, ali ja zato ne želim da se bavim spekulacijama, špekulacijama i ostalim trivialnim stvarima. Samo dokaz, saznanje i potvrđene informacije. Dokaz, isto dokaz. Isto kao i vi. Kao apelacija. Tako, kao i Ljilja. Ljilja apelacija. Čekaj, je neka od njih za nešto kriva je završila u zatvoru na robi i na nečemu. Ne može, to je prekršaj. Prekršaj. Čekaj, evo, ti si advokat. To nije krivično delo. On se vodi kao prekršaj. Nije, one samo plate kaznu i mogu da idu... I kazne su od 20.000 do 100.000. Priznaju isto, plate kaznu. Čekaj, evo, ti si advokat. Ako priznaju krivicu, da se bave kako on bio... prostitucijom, a ne može elit. Seljačkom ili elitnom, svejedno. Nego da za narod to rade. Tako je, samo prekršeno, ali Makroji su radi krivično delo. Je li neko završio od Makroja u zatvoru? Pa jeste. Bilo je. A Mihajlo je bio koliko 3 godine? Da. Mihajlo je bio, ali mislim... Ali ima mnogo Makroja koji služe kaznu na nogice u svom domu. Ali nije hteo da onda svog šefa. Šefa, da. Da. Zato da. Uglavnom svi ti Makroji imaju ljude za koje rade. A čekaj, dok je to ide? Možda su ti ljudi iz tajne policije. Ne, gde je ta... Gde je glava, misliš? Evo, ja sam upoznao... U tajnoj policiji. Kad smo pokrenuli profil, i bila je jedna u ozbiljnim godinama, koja je ispričala najpotresniju priču. Da je ona bila prostitutka Staneta Dolanca. I da je on njoj određivo za koga će raditi, levo, desno. Ima jedna scena koju se je našao u istoriji. Polazi ministar financija, tad je bio Sreten Žujović, na neko zasedanje Ujedinjenih nacija. I nemaju devize posle. I ovi kažu, ode oko Drankovića, kaže, aj sad ćemo od ovih naših prostitutki tamo, hotel Moskva, hotel Balkan, uzeti. Su bile jedine devize i ovaj čovjek ode na osnivanje Ujedinjenih nacija. Mora to da se pohvali. Mora, pa dobro, pohvaljujemo sve što ali je znate šta, ne zovu se više one prostitutke nego starletutke. Šta je to? To je novi izraz, nova knjiga. To nisam. Starletutke. Starletutka. Ne, prvo starleta to je jedno nedefinisano zanimljivo. Da, ne znamo šta je. Da li igra, peva, glumi. Čekaj, misliš da je to... Svemožna uloga. Ne, to je kompromitovano zanimljivo. Ljilja i ovi. Šta se to zove influencerka, blogerka... Youtuberka. Je to modernije. Čik da uhapsiš ti youtuberku, influencerku ili...
nego ove jadne voditeljke, ne znam. Da, voditeljke, novinarke. Novinarke, pevačice. Pevačice. Če, uhapsi ti, što ne kreneš na influencer? Na blogerku. Što ne kreneš na blogerku? To je Amerika iza njih. Iza njih stoji Gates, iza njih. Biden. Amazon. Čeka. Udri ti na njih, nego ove jadne ovde srpske patriotkinje. Mariću, koja vam je starleta onako, ajde da kažem, pričala, da, prirasla srcu i ispričala najtužniju životnu priču? Ja sam njih zaboravio. One su sad u domenu visoke politike, tajnih službi, ne znamo gde one rade. Gde ste ih sve servisirali? Ne, one su sve potpisale tamo gde treba i mene zaboravila. Koliko pečata imaju? One su pečatirane. Neće ni da se jave da telefone. Da li vam se sepe neće? Neće da se javi. Evo, sve ove koje si... Za dan državnosti, da li vam se jave da kažu? Evo, sve ove koje si ti tranžirala danima. Ja sam zvao posljednji 2-3 dana. Nijedna mi se nije javila. Da li su na slobodi, da li su pečatirane, šta je bilo s njima, nijedna mi se nije javila. Ako gleda ovo, nek mi se javi. Nek me se seti. A šta ćemo sa onima što su udate, a što im je to paravan? Pa šta ćemo sa njima? Čekaj, ti se mešaš ženama u brak. Njima je to osveženje u braku. Ko zna šta, ko si ti da im sudiš? Ne, ja nikome ne sudim, ja pitam šta ćemo. A ne možeš ti da budeš sudija. Ja pitam šta ćemo sa tim? Pa ništa. Nek svako živi svoj život. Naravno, neka živi, ali evo, sada postavimo pitanje šta ćemo sa tim? Sve što ljudima prijaje. Zašto da etiketiramo samo one koje se time bave? Ali ima i onih prikrivenih, onih tajnih. A ja sam i rekao u njihovo ime da ima nelojalne konkurencije među novinarkama, među voditeljka. Oduzimaju leba s ovim profesionalkama. Voditeljka rekla da nju ugrožavaju. Ona se ponaša kao da njoj uzimaju leba. Pa jedna u sve vreme pričamo o istoj. Ko je tebi hleb uzeo od njih? Šta su ti one uradili? Niko. Mariću, stanite, previše ste se zaneli. Ja branim nesrećene u Srbiji, ne učestvujem. Što ih ne pozovete kod sebe kući? Kad ste ih odveli na ručak, na primjer? Kad ste sa njima popili kafu? Kad ste im kupili neki poklon, cveće? Što onda? Što ne? Ovoliko ih branite. Imaju brem toliko solventije klijente. Oni znaju košanja. Čekajte, da li ste vi imali neku materijalnu korist? Koliko procenata im uzimate? Ništa. To ti pokušava da se ubaciš u taj njihov posao. Ja sam van toga. Ja sam samo bio tu za njihove tužne priče. Ali vam za džabe ne možete govoriti. Samo tužne priče. Ja moram da kažem, jedna voditeljka ih toliko napada... Da, ja moram reći da mislim da im zavidim. Evo, nema druge reći. Da je njoj krivo što ne može da naplati po nešto. Ali kažete da dirate zašto nećete u novinarsku profesiju? Što ti ne kažeš, ne nabrojiš se. Brani novinarke. Šta je ovo? Pa Ljilja, podaj nešto drugo, ko da nije novinarke. Ja ne znam šta je. Nije da branim, nego ajde da čujemo koja. Neka sve ostane u krugu porodice, pa ne mora sve da izađe u javnost. Ljiljo, ja sam napisala sve. Ajde vi, kada toliko imate informacija, kada koja je to vodite, ajde prokomentarišite. Od nas je diskrecija za garantovan. Nek sve ostane u porodici, Mariću. Da, da. Sve u porodici. Izgleda, samo Ljilja Stanišić može javno da napiše sve. Evo, evo. Dopusti mi ti da nešto kažem. Meni za nedelju dana izlazi treće dopunjeno i izmenjeno izdanje elitne prostitutke. Molite Ljilju izbaciti iz toga maga. Ne. Na prvoj strani. U izdanju Partenon i bit će u svim knjižarama za nedelju dana. Do sad nije bilo, rasprodate su po trafikama knjige, sada će biti u knjižarama za nedelju dana Partenon i lepo, luksuzno izdanje, kao što one ih zaslužuju. Gde, kako izgledaju, bre, kao iz časopisa. Kao pa lutke su. Pa da, i Ljilja čim ih vidi, tako ona divna. Ljubomorna sam. Ljubomorna. Pa da bome. Šampanjas, pa tu su se pareji, pa to je... Evo vi, Jasmina Ana zna već. Zna Dubaj, pa to sve jahte. Vi bili nekad u Dubaju? Nikad, verujem. I onda će jadne devojčice koje ovo gledaju sad poželiti. Ma šta? Pa evo, to mi ja pričam. Brzo, da proći. Ali ima nekih vaspitavišća šta mi ide vaspitavišća. Slušaj, proći će ih moja. Kad vide Ljilju Keković da im sudi, oni će odustati. Ja ne sudim nikome. Ne, ja ne sudim da mi ne bi sudili. Da mi sudimo. Ne, Marić. Ali Ljilja Stanišić. Ljilja Stanišić, tu se ograđujem. Ljilja Keković podržava sve što im prija. Ja podržavam sve što je u životu
što ljudi uživa i ti ne želiš da... Ja podržavam samo da se legalizuje prostitucija i to je to. Nadam se da kada se legalizuje tako nešto, više nećemo imati posla, neću imati potrebu da pišem, da otkrivam, da saznajem. Kad se legalizuje to sa elitnim prostitutkama, nikakve veze neće imati. On opet neće da to rade legalno, nego će da se kriju iza zanimanja manekenke, voditeljke, starlete. I da naplaćuju opet više nego ove što plaćaju porez. Zašto je te žene sramota ako je to toliko... dobro plaćen posao, ako je to toliko moralno. Evo, vi podržavate to. Vi to podržavate, sami ste se izjavili. Ja bi smela da objaviš imena klijenata. Pa mi smo sve objavili. Ne, niste pročitali Kurir u portalu novina. Mi smo sve objavili imena. Pa ne, činili su stanje da ono neće da se prijave. Mislim da je mnogo veći problem organizovani kriminal, korupcija nego prostitucija, neke vrste. Ali nije, sve je to problem ovog društva. Ispalo je da su one državna opasnost. Ali je to. Da, evo, Srbija nema problem s gasom. S organizovanim kriminalom. Jo, kako vi im brkate pojmove, dakle, to su sve posebne teme. Da je sune opasio Bajdena i Putina. Dakle, ako ćemo da pričamo o mleku o prahu, ajmo da pričamo o mleku o prahu. Nećemo pričamo o prostituciji, ali ako smo došli ovdje da pričamo o toj temi, da zamajavamo javnost. Onda vi ste neozbiljni. Jednostavno ste neozbiljni, apsolutno svi osim mene. Neće jedna prevačica da ode u javnu kuću i da se bavimo. Da, normalno, ako radim neku temu ima da istaram do kraja. Ja sam i rekla svojim urednicima, ako treba otići ću u Ukrajinu da izveštavam sa lica mesta. Sa svetskom krizom, Ljilja kaže ne. Nije tačno. Samo elitne prostitutke su opasne. Meni je žao što su teme koje ja obrađujem, uglavnom najčitanije, najkomentarisanije i zašto se... Koga brige za Putina? Što bih voljela da su ozbiljnije teme na naslovnim stranama, a ne te koje su na margini ljudskog društva. Ti prodaješ novine. Ali apsolutno, pa prodajem, tačno. Ali apsolutno bih više volila da i na svojoj naslovnoj strani vidim jednu dobru, kvalitetnu priču. Ali šta radimo kada moramo da se bavimo apsolutno svim onim što je. Pa nije, verujte da nije. Čekaj, Ljiljo, ti si... Samo smrti i seks. Uoči svetskog prvenstva u Kataru u fudbalu, napala cijelu fudbalsku reprezentaciju da tamo pravih muškaraca osim geva nema. Čekaj, to nikad, jesi ti čuva da su fudbaleri gej? Marić je specijalista da okrene, dakle da okrene... Čekaj, ti si optužila da je to reprezentacija. Pa prelazili su ove prostitutke, verovatno... Sa međusobom, sad su oni međusobom. To je opet još jedna tema u nizu, još jedna afera u nizu koja se čitala... Zgadila si im prostitutke i oni su počeli međusobom. Čekaj, da, evo ti si udata za reprezentativca. Čekaj, ne fudbalera, da se ogradimo odmah. Čekaj, udata, čekaj. Preći će to i na druge sportove, Marico. Da oni u karantinu svašta rade međusobno. Nemaju vremena. Čekaj, da nemaju vremena za elite prostitutke. Plaše se, da ne osvanu na naslovnoj strani. Preko glave im je elitni prostitutki, prostitutki i žena koje se prodaju i daju za mizernu količinu novca, to je zaista ponižavajuće. Kako mizerno ova ide u menjačnicu sa torbom od 2.500 evra, u surčinu. Ali samo da vam kažem, to je jedan od primjera. Dakle, mi ne znamo da li je to njen novac ili je pozajmila ili menja za nekog. Dakle, to je sve diskutabilno, ali ono što je važno... Ti si rekla da je njihova cena 3.000 do 5.000 evra za novac. Kreće se, tako je, kreće se, ne samo njihova. Dakle, to je... Koliko ljudi... Pa koliko je to prosječnih? Pa na terenu. Dakle, morate da zađete međunarod. Čekaj, ti si u elitnom prostituciji na terenu. Na prvoj liniji fronta. Pa kao i mi. Čekaj, Čekovićka, kako Ljilja radi na terenu? Za sve morate na terenu. Da li je ona insajderka? Da li ona to nešto malo radi da bi dom skupila neke informacije? Ne. Od njih se svašta može naučiti. Pogledaj kako blistaju. Učiteljice života. Učiteljice života. Eto, to je moj izraz, Mariću, i to ste mi ukrali. Malo luksuza da gledate. Gledaš i malo luksuz onako. Pa ja zaista takav luksuz, znači, u redu je da gledam takav luksuz kod dame koja je završila fakultet, od koje... Evo, počelo bombardovanje, ti pričaš elitnoj prostituciji. Kako da gledam? Mariću, vi ste me zvali za tu temu, što se mene tiče, ja nisam morala da pričam o tome. Imam svoju novinu gde dovoljno informacija se visiram, ali vama će ovo biti najgledanija emisija samo zato što vam je Ljilja Stanišić otkrila sve. Uticajna žena, ona zna uticajne ljude, da sredimo da se Ljilji izda
uverenje da je jedina, da se pečatira, da je jedina poštena žena u Srbiji. I jedini pravi borac protiv prostitucije. A ne ovde samozvane voditeljke. A ne ovde dolaze neki novinari. Šta vi imate protiv vaše koleginice Jovane Jerević? Šta imate protiv nje? Ja vam je krivo što ona ima veći šer od vas. Ja pozdravljam. Znam na koga aludirate. Aludirate da na Jovanu Jerević. Evo, a zbog čega tebi ovde sada govorimo? Ljudima koji tu nisu. Ali zašto? Jovani želimo svako dobro i ona je moje otkriće s kojim se ja ponosim. A vidite, vi imate mnogo tih otkrića. I ono uvek lepo kažem. Koliko ima? Tu je Maca Diskrecija, to ona je vaše otkriće. Tu je Tijan iPhone, ona je vaše otkriće. Tu je, ko još iz tog Dušica Grabović, vaše otkriće. Koliko još ima? One su s otrgleva. One su mene prevazišli. I njegove sigurne kuće gdje su imale redovan obrok i spavanje. One su stigle do vrha. Ja sam ipak bio jedna stepenica. Bili ostali novinar, najobičniji. Jedna stepenica, niska stepenica u njihovom razvoju. U njihovom životu. U životu. One su dotakle vrh života. One su izašle, zahvaljujući vama, iz krvave tranzicije. Otišle u život i nek su žive i zdrave. Evo, ja ne zavidim na uspehu. Samo Ljilja im zove. Da vam kažem da je Tijan iPhone bila na promociji moje knjige. Ne, ali Tijan iPhone je najpoštenija od svih knjiga. Vanja Bulić i ja pričam ovako o knjizi i odjedan put se sve kamere okreću prema vratima. Ko ste vi? Dolazi, niko mi ne znam što se dešava, jer neko novinar je zove. Dolazi Tijan iPhone kao gospodin, nosi korpu cveće na promociju. Uvek su imali stila. Uvek su imali stila. Tako je. Slažem se sa tim, ja se apsolutno slažem. I žele da se integrišu u društvu, da mogu i sa vama da sede. Ali Marić ne sedi sa njima, on to samo tako priča. Njega nikad nećete vidjeti u Skadarli sa nekom prostitutkom. Pa normalno, on ide tamo, on je bojem čovjek. Za njih neće imati vremena. One ne vole tu vrstu bohemije. Da, da, da. Ne razume, one momu kapora iz uku džumpure. To su zauzete žene. Da, ne, dok ona da sedi pet sati u Skadarli. Razne priče moje, njih to ne. Hvala vam puno. Hvala.